dobrodošli u moj novi gameplay. I danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Kao što vidite nisam u kući, nek sam u onoj tvrđavi. I dole sam bio, sigurno se pitate zašto imam tako malo srca. Ja sam bio dole, išao sam po jednoj čestove i slučajno sam prokopao ispod i pao sam u špilju nekakvu, gdje me dočekao kostur i za malo da nisam umro. Sva sreća pa sam skočio u vodu, jer mi je ostalo jedno srce. Skočio sam u vodu i preživio sam. Ovo je jako dobro što smo našli ovu tvrđavu, jer ne bi preživjeli. Ja sam sat vremena tražio nešto, neko mjesto i našao sam tu pustinju. I kad sam vidio pustinju, mislio sam si da li ću naći selo ili tvrđavu. I dogodilo mi se čudo. Hodao sam i vidio sam ono narančasto oko, jer tvrđava skroz pod pijeskom. Skroz. I uspio sam nekako otkopati ulaz. I našao sam tu tvrđavu. Blokirao sam sve ulaze, naravno. Tako. Hop, hop. Hop. Imamo tvrđavu, to je odlično za nas. Samo što sam zaboravio uzeti crafting table, peć i krevet. Ono najbitnije sam zaboravio. Čestove. Šta mi ne treba? Odrezak mi treba. TNT smo našli. Ali nemamo ni komad drveta. Vratimo se mi čim prođe ova noć, glupa. Da vi sad ne čekate. I probat ću naći vunu. I mi se vratimo poslije. I evo nas, nakon dugo traženja išao sam tamo negdje u šumu. Daleko, eno, dobro nije baš daleko, tamo. Našao sam drvo i par ovci. Našao sam 3, 4, 5 ovci. Ali nisam uzeo sve ovce, nego sam samo uzeo koliko mi je trebalo. Uzet ćemo tako. Imam ja dosta drveta. I imamo čak i viška. Pravit ćemo crafting table. Sada na crafting table ćemo napraviti. Nemam dovoljno. Ajmo mi napraviti jednu kapu. Metalnu. A daj, fali mi jedno zlato. Napravit ćemo ove. Rumen zlata, šta će mi to? A tako trenutačno izgledam. Dobar, još imam ovih. Stavit ćemo rudu. To ćemo staviti tu. Dobro. I da krevet nisam napravio, nisam je tupan. Sad mi treba drvo. Gdje mi je vuna sad? Evo ga, imamo i krevet. Stavit ćemo ga gore. Evo tu. I to je
je super. To bi bilo to što se tiče ove tvrđave. Imam 20 kosti za vuka. Vukova nema u pustinji. Mi je gore. Sad opet zatrpuo. Evo kao što vidite, skoro se zatrpana. Skoro se ne primjećuje. Još malo potražiti po toj pustinji. Nema baš puno stvari. Opa, gledaj ti kog mi imamo tu. Sam ti eksplodiraj. Da sad nađemo selo, bilo bi odlično. Ali mislim da se to neće dogoditi. Jer sam tako išao isto tako. Ja najviše volim pustinju jer ima tako tvrđavi sela. Čini mi se da nema. A vratit ću se ja kad ja malo bolje pogledam. Pošto da vama ne bude dosadno i odmah se vratim. I vratili smo se, nismo ništa pronašli. Ali dobro, bar smo pronašli ovo. To je najbitnije. Super. Dobro, imamo krevetić i dobro, polako pada mrak. Mislio sam još malo što istražiti, ali nećemo. Idemo mi doma. Kako nije noć? Spavamo na podu. I to bi bilo sve za ovu epizodu. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećoj. Pam. Pause!